Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, poštovana Ljiljo, kažu Kosjerić od Rekovca nije daleko, nije on nikad ni bio daleko. Ja imam ovdje svoje pobratime, svoje prijatelje, mnogo ih znam, ali ja ću ostati ovdje sa vama. Čast mi je da mogu da sa vama razmenim nekoliko reči. Za ovakav jedan skup nisam bio pripremljen iz jednog prostog razloga. Ja sam navikao ovako sa decom da radim. Ali, vi ste moj rod, kako ovo udruženje se zove tako rod. Rode moj, rode rođeni i rode nerazrođeni. Čast mi je što mogu danas da vam kažem nekoliko reči. Tih nekoliko reči odnosi se uglavnom na život svih nas, pošto je dama govorila o zdravlju, ja ću vam govoriti o hrani i ono što je najbitnije reći, hrana je taj, a vi svi znate da je hrana osnovni pokretač svakog živog bića kada se odnosi na ljude. Hrana je izazov 21. veka. Nažalost, u posljednjih 50-60 godina, otkad se pojavile metričke cente i borba po hektaru, nekada je pšenica rađala pa 200-300 kila ili 2-3 metra nažnjemo i ovršemo pšenice, a sad je to borba da li će biti 5 ili 7 tona. Zašto ovo govorim? Globalni svet je učinio sve kako da na što manjem prostoru proizvede više hrane. Samim tim, moram da kažem da su uspeli, ali su uništili globalno i čitav svet. Vreme će to pokazati. Vreme to pokazuje odavno nama. Mnogi to ne vidimo još dobro jer nemamo, imamo još energije u sebi. Imamo duhovni mir, imamo svoju volju za životom, za lepotama prirode, ali verujte mi, čitav svoj radni vek, otprilike 50 godina, bavim se hranom od njive do trpeze. U posljednjih dve decenije primetio sam kao direktni korisnik, ne konzument, korisnik svih tih životnih namirnica, kako ovde, tako i u svetu, da je vrlo teško doterati jelo, kako mi to profesionalci kažemo, i napraviti dobar ukus. Zašto? Sve je modifikovano. Hemija ga preuzela od izrastanja iz njive ili od rođenja do uzgajanja, a onda imate začine u dozi, sosove u dozi, konfekciju mesa i svega toga što je samo lepo upakovano, bez mirisa, bez ukusa. I gde smo mi tu? Koliko god pojeli te hrane, vi ćete reći, najeo sam se. Posle 15 minuta kažete nešto me nadima. I sve to kad saberete u jednom danu, to nije mnogo opasno. Ali, kroz konzumiranje višegodišnje, pa decenijsko, pa eto nas, posle nekoliko godina, kod jednog lekara, kod drugog lekara, teško uspostaviti dijagnozu, a u stvari šta je u pitanju? U pitanju je ne nezdravo življenje, nezdrava ishrana. I tu je naš problem kako se nositi sa tim globalnim proizvođačima hrane. Mi kažemo, a i mi smo tome krivi, odmah ću da vam kažem jednu
kratku malu priču, gde prvo sam imao sudar sa svojim rođenim bratom, divan čovek, ali jedno vreme se bavio i uzgajanjem krompira, mislio da će da zaradi milione. I šta se desi, došao je kod mene i pohvalio mu se kako jedan krompir njegov ima 1,2 kg. Ja sam ga izgrdio normalno, on kaže meni, brate, ti si otišao među onde tamo, koji samo razmišljate o tom zdravom životu i o zdravoj hrani, ali njemu važno da se on ponosi da njegov krompir dosegao težinu, ne znam veličinu, ali 1,2 kg, mora da je to neki ovoliki krompir. Kome ga dati da jede? Moji seljaci u Kosjeriću, pošto obilazim te krajeve iz više razloga, uvek ih pitam, pošto sam i ja dete sa sela, je li rodila malina, hoće li biti maline, hoće li biti šljive, hoće li biti sve, kaže, hoće. Ali dolazi mi jedan dan prijatelj i kaže, brate, doneo sam ti malina iz ona tri moja reda. Koja tri tvoja reda, kaže, one što nisam prskao ničim. Gospodo draga, 28 puta se malina pršće. Jabuka od 15 do 18, pa i 20 puta. I 25. Prihrane krompira i u zemlji, i iznad zemlje, i svugde, i sve, i svašta. Herbicidi, fungicidi, i svašta. Đubriva, sad imaju neka lako rastopljiva. To je velika utjeha, ali koliko treba stavite, kaže, na kilogram, 1,7 kg đubriva, na kilogram krompira. I tako da ja ne dužim tu mnogo, ovaj naš rod, gledam ovaj sabor roda tamo, on lepu ovaj, lepi znak, rode moj. Ovde je osnovno pitanje, kako mi kao običan narod, ili mi neki koji se malo više razumemo, u sve to po raznim oblastima, kako mi da donesemo nekakav zaključak? Ajde, donećemo ga mi. Svi ćemo se mi ovde složiti da je to ovako ili onako. Možda će neko imati suprotno mišljenje od moga. Ali, kome uputiti taj zaključak? Kako ga pratiti? Da li će doći do realizacije ono što smo mi tražili od nekoga? Nema. Nema odgovora. Nažalost, moramo se sami boriti. Ja sam negde oko 38 godina, razmišljao sam dok sam vozio koliko sam proveo u klaničnim industrijama. Od svih mogu, sa 800 i nešto proizvođača, što malih, što velikih, od ovih naših velikih fabrika, u svima sam proveo određeno vreme, za sve sam proizvodio neke moje inovacije, za koje ću vam malo kasnije reći. Ja sam pre jedno 15 godina pokušavao na RTS-u sa jednom mojom prijateljicom koja dugo vodi program na RTS-u o životu i zdravlju. Molio je da napravimo jednu edukativnu emisiju ili savjetodavnu, u smislu da upoznamo naš narod, naš rod, kako da se spašavamo takve nevolje koja nas svake godine i svakog dana sve više zapljuskuje. Jedno pitanje je bilo, kilogram mesa, 670 dinara. Kilogram višli, 160 dinara. Znači, ja sam skoro 50 godina bavim se naukom o hrani. Imam veliki broj i filozofa, i matematičara, i fizičara, i hemičara, i svih mogućih prijatelja koji se bave raznim strukama, da sednemo i da nađemo tu formulu kako se dobija kilogram viršli za 170 dinara. Da ne idemo u neke druge proizvode. To je strašno. Ja imam jednu klanicu u Beogradu, moram da se pohvalim, Papak se zove, za koje sam radio parovanu malu viršlu. Imaju na jednoj pijaci u Beogradu. Kod njih je kilogram viršli, koje smo zajedno radili, 1100 dinara. Ali viršli. Ali meso. Ja u mom motelu imam kobasicu, pored svih tih nekih namirnica,
ja svim gostima kažem, imate i kobasicu od mesa. Elem, to je jedan deo moga života, a sad ću da vam ispričam jedan drugi deo moga života, a to je pronalazaštvo, inovacije i opet vezana nauka za hranu. Ja imam 246 svojih inovacija, mnogo Pupinovih, Arhimedovih, Teslinih odlikovanja, raznoraznih institucija iz celoga sveta. I uglavnom radi se o začinima, začinima za mesne industrije, za pekare, mlekare i mnoge druge industrije. A radi se i o tečnim začinima, ekstratima koje sam ja već pre 40 godina pravio. Ponekad se našalim pa kažem, vi ste deca vukli šerpicu po lugu kad je deda to pravio. Međutim, svet se izokrenuo, pa u svim tim začinima od tih mojih tečnih preraslo je da neko bilje se prerađuje i putem hemije, hemijskim putem. Mi to nismo radili pre 40 godina, nego na razne neke druge načine smo to radili i proizvodili. I naši veliki giganti, kakav je Carnex, Neoplanta, Juhor i mnogi drugi, koristili su i danas danju koriste moje proizvode. Učestvovao sam na mnogim svetskim skupovima o inovacijama, o patentima. Patenti su finalni deo inovativnog rada da bi se dokazalo da je to zaista što vi radite, jeste patent. Ali u zemlji Srbiji dobiti patent, patentni spis, to ide jako teško, traje dugo i košta mnogo. Evo kolega, inženjer se tamo smeje, znam da pratim ga godinama, odlično poznajem njegov rad, radi na mnogim projektima, ali šta je ovde žalosno? Žalosno je, a to ću vam posle i na kraju reći, žalosno je to što vas ne vide kao čoveka koji stvarate. Da bi vam priskočili u pomoć, država tu vrlo malo para izdvaja za nauku, da postiče bar one koji su dokazani u toj oblasti, bilo kojoj naučnoj. Ogroman je rad među ljudima koji se bave naukom, a pogotovo pronalazaštvom. Međutim, ja sam neke moje proizvode morao, konsultovao sam se u Zavod za intelektualnu svojinu, da ih štitim kroz žig, jer je mnogo jeftinija varijanta. Ali, došlo je vreme u kome mi živimo. Ako ste pronalazač, inovator, naučnik, vi morate to da dokazujete kao naš Nikola Tesla, a ovde vam to pokradu. Ovde vam to pokradu iz jednog prostog razloga, ne možete da održavate ni patent, to je skupo. I zamislite sad mene, malog inovatora koji ima 246 svojih inovacija, koje su u upotrebi, od kojih država ima dobiti, ima porez, od toga i moja porodica ima neki dinar. Ali u jednom momentu vam se desi da to što imate više nemate, jer ne možete više da plaćate. Jednostavno, vi ne možete da plaćate 25.000, da li je na godinu ili dve, ne možete da plaćate ono što ste vi mukotrpnim radom stvorili. Kada kažem inovacije, verovatno će se još neko doticati toga,
I naš Tesla je bio veliki svetski inovator, naučni pronalazač. Po mom skromnom mišljenju, još pravo ime i titula mu nisu ni pronađeni. Koliko je veliki, kolika je to gromada, veći od svih planina, veći od globalnog sveta. I njega na neki način, sve dok nije svojim patentima očarao svet i dokazao šta je upravo ta vrsta nauke kojom se bavio. Ja ću vam reći, a bilo bi možda i sa njim, često gledam u kolegu, prijatelja, mnogo se bavio i Teslom. Ja se ne bavim Teslom na taj način, ali sa uživanjem sam slušao ono što se gospodin bavi, a to su te inovacije Tesline i Teslin život kroz tu vrstu nauke. Mnogi naučnici i pronalazači, veliki ljudi, ne uspeju za života da svoju ideju pretvore u finalni proizvod, što se zove moje delo i moj rad. Kod mnogih to ostane u fioci, kao da se ništa nije desilo, baš iz onoga razloga što nikakvu podršku, malo mu je možda falilo, nimao društva. Danas mnogo mešetara ima u ovom društvu, gledaju samo da vam otmu nešto, da preslikaju, pa da kažu da je to njihovo. Bilo je to vekovima unazad, ali nije bilo kao ovo danas, da vas izigraju, prevare, obećaju, a vi proveli čitav svoj vek samo s jednom idejom. Kao što i Tesla radio, da ostavite pokolenjima i čovečanstvu, ne uzimajući obzir onu materijalnu stranu. Ja mnoge takve znam. Ja sam mnoge sretao u Americi, u Rusiji, na Arhimedu, Svetskom sajmu nauke i pronalazaštva. Niko ne očekuje da mu se pokloni jedna velika država, u smislu da on vlada tom državom i sav novac od nje uzima za sebe, nego samo jednostavno da se nagradi za ono što je stvorio. Svugde je to u svetu, negde se to poštuje, negde se vrednuje, ali sve u svemu taj naučni rad. Jer naučni rad, složit ćete se sa mnom, oni koji se bave inovacijama, ne može da se radi na autobuskoj stanici, na vašaru ili u nekoj gužvi u buci. Čovek izoluje sebe, ima ideju i on put do finalne njegove zamisli, on sve ostavlja po strani i gazi ka tom cilju. Imao sam svoju laboratoriju u svome motelu i pravio sam eterična ulja. I sad dolaze moji neki prijatelji, osjeća se taj lepi miris. Pitaju me, šta radiš? Pa rekao, nešto radim. U mom selu je živeo neki Milan Papović, čuveni travar. Lečio je koliko je mogao lekovitim biljem. A ti koji ne znaju, koji se u to ne razumeju, koji sve im je to strano, neće da vas pohvale i sujete. Ali pokušavaju da vam napakoste. Onda kažu, puste Milijana, on poludio ko njegov zemljak Milan Papović. Imate i toga, doživljavaju ljudi. Sad ću da pređem na jednu oblast koja se zove kulinarstvo. Čita svoj radni vek do penzije, pa dobro, nešto malo je. I nisi se bavio time iz nekih drugih razloga. Ja sam osvojio sva svetska priznanja kada je u pitanju kulinarstva i gastronomije. Doveo sam tu nauku na vrhunac.
Ginisao sam rekorder od 2006. kuvajući najveću čorbu na svetu, 10.000 litara. E sad, pitaju me, kaže, profesore, kako? Evo sad ćemo da kažemo kako. Malo da se opustimo. Da nije atmosfera nategnuta, da ja nisam dosadan. Rekao, postrojite 10.000 dama. Ona jedan kaže, a što dama? Pa lepše to zvuči, rekao. Postrojite 10.000 dama, date im po šerpicu od litar. I ovako i postrojite. I svi dobiju po litar čorbe. Koliko je to? Pa kaže, skoro 10 kilometara. E, toliko je i moja čorba. Elem, napisao sam neki 14-15 knjiga. Dve moje knjige nose blagoslov Srpske pravoslavne crkve kao nacionalno bogatstvo. Nekoliko udžbenika, zbog mene i deca plaču, dobijaju jedinice, ja samo kažem polako, mora da se uči. I sada imam učenike, mnoge generacije učenika sam izbacio, bukvalno tako se izrazi, ali, gde tu ponos? A ponos je, draga gospodo, u ovom momentu sada, preko 200 dece, sad su to i odrasli ljudi, neki su možda i pred penzijom, negde, su moji učenici rade u najelitnijim hotelima sveta. Imam nekoliko knjiga objavljenih i u Americi, prevedenih na nekoliko jezika, ali ovo što sada radim, zahvaljujući mojoj drugarici, Miljani Krtinić i Miroslavi, izdavaču, je li tako? A i mom prijatelju Nikoli Lončaru iz Amerike i fondaciji Nikola Tesla, radim jednu jako interesantnu knjigu. Kažem, ne bavim se Nikolom Teslom i njegovim patentima, njegovim pronalascima, već se divim tome. Prve moje medalje o Nikoli Tesli dobio sam pre skoro 30 godina. Za moje naučne radove. A onda sam bio spreman i da ja malo upoznam više ko je Nikola Tesla, šta je radio. Jer mi svi znamo Nikola Tesla i struja i ovo i ono, ali morate da volite. Da upoznate, da saznate ko je bio Nikola Tesla. I oni su mene zamolili, mogu li ja to da uradim? I ja sam to prihvatio ovako, obe ručke, izazov je to, tako, složit ćete se. Ostalo mi još to. I nisam osvojio onu još raniju za topljenje masti, ona velika od 300 kg. Tako da i to rešim. I onda počnem ja da dumam, znam, izučio sam Teslu, Smiljane i sve ovo ostalo. Ali kad sam se ja presabrao i počeo da čitam mnoge knjige, sve što su pisali o Tesli, ima tu iskrivljenih stvari, realnih stvari, ponižavajućih stvari za njega. Onda sam se odlučio da napišem jednu knjigu koja se zove Jelovnik Teslinog naroda. To će biti jedna sjajna knjiga, delom putopisna, moga putopisa, od Smiljana preko Evrope do Amerike, kroz sve te životne namirnice, šta je evo Tesla u Smiljanu, u Evropi, u Americi. Ja sam to podelio u tri dela. Prvi deo je šta je evo Tesla u Smiljanu, što je morao da jede, što je majka Đuka spremala. Drugi deo je šta je on mogao da bira dok je studirao po Evropi. I treći deo je šta je on naređivao da mu se sprema kad je bio samostalan u Americi. I da ja vama mnogo ne dužim o tome, ta knjiga treba uskoro, nažalost, korona je učinila svoje, ta će knjiga biti objavljena u Srbiji na srpskom, zahvaljujući ovim damama ovde što sede. Nadamo se letos, a u Americi će izaći do kraja godine. Ali sam ja ponosan na to, jer vidite tamo kaže Tesla i Teslin narod. Ništa nije slučajno. A ovde piše Sabor roda.
Svi smo mi i Teslin narod, i Teslin rod. Mi smo taj narod koji treba da budemo ponosan, prvenstveno sami na sebe, među komšijama, među prijateljima, kao zajednica, kao društvo, povezani sa onim u rasejanju. Ne možemo samo gledati sebe i svoje dvorište. Sve nam je to usko. Moramo da budemo prisni. Imate mnogo naroda u svetu. Hoće da ih istrebe. Ovi moćni. Ali oni se ne daju. Oni su jedan rod. I tu uzmicanja nema. Poštuju svoju kulturnu baštinu, rade na njoj. Ja kad sam razgovarao sa mnogim našim naučnicima koji se bavili, i hvala Bogu da se bave Nikolom Teslom i Pupinom i mnogim drugima, treba nas da ima što više da se time bavimo. Što više da prenosimo jedni drugima. Kad vas pitaju što to radite, pa radimo zato što smo rod, što smo Teslin narod, što poštujemo i sebe i Teslu, šta nam je ostavio. Ali mi nismo Teslu umeli da iskoristimo u dovoljnoj meri. Teslu smo počeli da volimo, onda kad je Tesla postao veliki. Milijana cene već 40 godina, ali nekako mi se skockalo da pre 40 godina ja sam bio veliki. Mislim, poznat u svetu. Mene je to spasilo. A inače, i mene su bočni vetrovi gađali i u čelo i sa svih strana. Ali ja se nisam dao, jer sam bio duhovno jak.